Spustite puške, dva puta C trla. Dva puta C. I moći ćemo ovako da... Je li došao Kosovac? Da se ne troši stamina. Jeste, jeste, tu je Kosovac. Ovo je moj savio. Pogubi se tvoj. Ah, sad je dobro. Ču Sparta! To bi trebalo da je na šumica dole. Dobrimo. Dobilo bi čak i da smo šli RT1. Nas je veća šuma. Ovaj prolaz ovdje. Ghost prošao Kijev. Ajmo, momci. Azimut. Razim u 20. Isto, kretanje. Ako pomislite da grešim, javite mi. Mislim da je to to. Sad ide uzbrdica. To je to. Ghost 1 na Pripjatu. Marker. Sljedeće kretanje bi trebalo da nam... Ajde, momci, stistok. 20... E, dobri smo, dobri smo. Ghost na NNP. Evo je pilan ispod nas. Da. Sada ćemo da prvo nađemo neki dobar položaj ovde. Imaš ti dvogled? Na njihov logor. Pretpostavljeno je na gore. Znači. Prav. Verovatno moguće da je ono gore. Eno ga gore neki čovjek, vidim ga ima kod dima neki čovjek i... Ona vreća i čuda. Čim se ima neko vozilo namo, kamion. Dobro. Vidim i ja. Ovako. Primljeno, samo ćemo da promenimo poziciju da smo jako otvoreni, tako da... Znači, prati marker. Ajmo, ovdje se zamo. Gore, sad malo severno, da izađemo, da pređemo ulicu. Iz one šume. Ovde, vidite što je sa naše desne strane. Se sad azimo. Ist. Znači, ovako, znači sad ćemo biti tihi, ukopat ćemo se između ova dva drveta ovde. Znači, ima lopatu. Ja ima, čini mi se. Jel vam je dobro, u stvari, ajde, vi ćete da pucate. Recite mi, jel vam je bolje ovde ili malo ispred? Gde vama više odgovara da gađate? Hoćemo li na visini? Hoćemo li na pilanu da gađamo samo, jel? Ovde, ne, mi... Pridođi, evo je pozicija, dobro. To treba da gađamo, kaže. Ending gore kam, treba da vidimo koga imamo sve gore. Neki jedan počne da kopa na dugačak rov. Malo veći rov.
odavde imamo vizualnu pilarnicu. Neki reci gde tebi odgovara, mi kopamo. Ja vidim gore. Dajemo. Ja vidim jednoga, ne znam šta ti vidiš. Ićemo da vidimo. Ono smat. Okay. On ima osmatračnicu, bunker. Znači da imam koji mi je on nazivu, 478. Putniča, ću ja iskopati na rovu, uđe malo desno. Tu, kod ovih drveća. Ja ti sad pričam to, Gorane. Nije sad čuo, brate, ne čuje se. Aha, čeki. Da, da, izvini, bio sam na zašto sam bio na Yelling, stavio na Whispering, izvini, moja greška. Mislim da iskopaš ovo negdje gde tebi odgovara. Put pilane dolje, jel? A? Put pilane da gledam, jel tamo? Ne. Mislim baš, čekaj, ovdje. Ovdje. Desno od peke, jel? Dobro. Da, jel peki će... Ja ću ovdje sad jedan manji. Isto, da vidim, mogu, odlično. Evo ja ću ovdje jedan da spojim sa pekijevim. Za 30 sekundi gotovo. Gotovo. Koliko je razdaljeno odavde do njih? Sad ću ti ja izračunati, kad iskopam. Kada imamo, mi smo na PP1. To je... 50, 300, a neki 300 metara, dobro. Možeš odavde da ih vidiš dobro, a? Imaš ovde malo... 420 metara tima od našeg markera do njihovih kontakta, kamione ću. Evo ti ovde, evo ja ću vidjeti. A putiče, nama je zadatak, ako vi krenu od ozgor... Ja sam samo javio da smo mi spremni. Ćemo da vidimo šta će nam kaži, ovi su nam rekli da ne napadamo još uvijek. Okej. Nešto panično. Hvala braća da odbrane naše rovove. Da se ovo dešava. Kako džiglje. Ko je to pored mene? Evo, džiglje je ovdje jedan za svaki slučaj. I
isto bog da obezbedimo ako priđu. Da otvaramo vatru na komandu. Sada nam ne mogu da nam priđu. Aha, odlično, Gorane. Ti jedan tu, ja? A za, ako slučajno bude, trebalo se povući nešto. Ako, ako, dobar. Šta radiš to? Kopam rov. Kopaš tu, prijatelju, samo mi reći što kopaš rov. Evo da ti objasnim, ako slučajno se trebamo povući, da si imamo gdje povući. E, možda za to. To znači 10 metara se povlačimo. Pa, razdaljeno 400 metara, oni imaju nadmorsku visinu, ništa ti ne znači što kopaš. Poću, poću kopati na 2 km za rov. Ništa, spremi ljude za dejstvo. Zove, ajde, Gorane, ovako, dođi. Samo izvolite. Slobodno, slobodno, znači kad krene rokanje, peki nek krene, ali zase koristi Gorana sam da na... Če da vam objasnim šta će ko da gađa. Strelok jedan. Ajde. Peki, ti gađaj njihovog snajpera gore, eto, njega skidaš. Daljina do njega ti je sljedeća, 481. Gorane, da li ti vidiš, znači, južno od njih, dole, ovu trojicu? Pokaži prstom jer ih ne vidim. Oni su ti odmah ispod, evo Peki ti pokazuje. Ja ih ne vidim. Čekaj be prijatelju, ti to gađaš ovaj logor bandita? Pjelana? Što ga gađamo? Pjelana, brate. Pjelanu? Ona je naš cilj. Pa to sam ja ukapirovano. Ne, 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 znači ove samo osmatrajte kad krenu, a pilana je naš cilj. Pa što ću ja, ovamo gore da gledam ili idem put dolje da gledam pilanu? Aha, eno ga, jedan. Na jedan ima sačmaru. Znati ga jedan čovjek tamo, na tornju. Iza skladišta. Putniče. Jednoga čovjek, e, odlično. Sad čekaj i da nađemo Aleksandre Toranj, samo mi reci gdje, ja ne... Toranj, eno ti ga, znači, iza skladišta. Odavde ću ga bolje vidjeti. Ghost na prijemu. Potvrdno, potvrdno. Potvrdno, vidimo, vidimo, evo sad se raspoređujemo, uskoro počinjemo. Gorane, gdje mi Gorane? Gorane! Evo me. Ni ovdje, neće ti on moći ništa, slobodno. Jedna ti ga on, prsom ću ti pokažem, vidjet ćeš vrh silosa, leđe mu vire. Daljina do njega ti je... Sad stijan. Petar za mnom.
Daljina do njega ti je 300 metara, okruglo. Važi. Ovako, gol spreman za dejstvovanje. Prane, samo siđi, popio si na to, da znaš, izbagao si. Ako, vas dvojica, ne moram ja mnogo da vam pričam, malo nas je, vi ćete još arločite po njima, ja ću da vam javljam ukoliko ih negde vidimo, ja ću da gledam one bandite, oni su nam pretnja po nas trojicu. Ukoliko oni krenu da rokaju po nama, ja ću da vas pokrivam. Oćeo mi je puta, s čim krene puta? Roki, krene. Ovi gore ništa, oni bleje. Ja, do ovoga ili... Većini su iza tamo, s one strane, vjerojatno će to... Vidim kamion dole. Čekaj da im tagujem kamion. Da imaju ovde... Kamion. Ja, do ovoga ne dobačam i ne znam što je. Ti peki nisi rešio ovog tvog. No ti ga stoji čovjek, brate. E taj peki. Imaš, eno ti ga tamo, još jedan. Čuje se vozilo, brate, da nije ono zgor. Da, da, da. Ali ništa, oni bleje gore. Snajper im se sakrio. Ghost za sve, a banditi se skupljaju polako u kamion, verovatno će... Gdje gore? Ubio sam onoga. Eliminišemo vozača sada na vreme. Konci, peki, peki, gruvaj ovo gore vozača, probaj da ga skineš, sad ću ti kažem daljinu. Daljina ti je 450 metara. 450. Gruvaj te, evo ulaze svi, ima ih desetak. Znači, gađi i ti, Gorane, pojde. Samo ti gađi, samo gađi, evo gađi ću ja. Koliko sam rekao, 500 metara, a? Kamion sa nekih desetih kontakta da je krenuo ka vama, ovo se zustavio. Ručite, momci, po njima, sad ću vam kažem daljinu. Da ste sjebali vozači. 1, 2, 3, 4, 7 kontakata, oni su se malo spustili. Kamion je nastavio kretanje, ide kroz šumu. Znači, kroz istočnu šumu izgubio sam vizual. Treba ga gađati u točkove. Da vi vidite, momci? Ja, trenutno ne. Nešto je neko... Nismo nikoga rešili, jer mogu se... Ja sam rešio noga na pilanu dolje. To ranje. Dobro to, ali od ovih... Ne znam jesam li pogodio koga. Imaš vizualno? Ponci, približava se vozilo sa 10 puta kontakta sa vaša istočna strana. Mi sve vreme su šarlučimo po njima. Jeste 70 metara. Zigora ne, ja sam... Još jedan pao.
Ovi su mislim gotovi. Vozilo sa kontaktima neutralisano. Čekaj, imam na smatračnicu. Nema onoga gore, ja ga ne vidim. Nema, aha, vidim. Eno ga za čučno. E, mogu. Opa. Imamo vozilo dole. Ne imamo ništa. Jebeno mi je što ne vidim gdje pada metak, jebeni, pa da vidim treba li zaje spuštat. Što ga ne pitaš? A ja ga pitah, nije odgovara. E. Koga si pita? Mene? Ma zajebaj se brzeno, kažem. Za metak, ne vidim kad pada on uzim. Alo, metče. Go za Sherlock 1, nemojte dejstvati po kamionu, s obzirom da možemo da ga iskoristimo, si ne pretisu neutralisan u njemu. Lepo smo ih sjebali mi, brate. Da, da. Kako stojite vi sa municijom? Ova moja puška je rokala automatik, mada poprilično je bila precizna. Ja imam tih metaka, dovoljno še. Ne, imam još 4,5 okvira, imam 4,5 okvira. Tu sam rafal, baš zbog kamiona. Ali da... Kako je stanje dolje, znaš? Primljeno, onda javimo za mnom, idemo u kapilani. Bez formacije, slobodno. Ćao, rovovi. Ćao, rovovi. Ha, oznelio smo se dobro na njih. Da li želiš gost ovde, da li želiš uspud da pokupim ovaj kamion? Primljeno. Mislio sam zbog gas maske ukoliko ih imaju. Primljeno. Onci! Nema za mno. Idu. Igora ne ima potnik. Idemo, izvinjam se, nego imam samo... Piju ga doma. Idemo ka kamionu da proverimo da li imamo gas maske kod njih. Ajde. Pazi da se nije koji zabije, možda izaje nešto. A, već bi on dejstvovao po njima. Se proverite da nemaju slučajno gas maske. U kamionu nema ništa. Ovaj nema izgleda. Kamion prazan. Da, da, ja sam rekao, nema kamion ništa. Nema niko od njih gas maske. Niko ništa. Tagove imaju. Kupim vala. Onda ih izbacim. Naši su u pilanu ušli. Znam, znam. Evo ih okolo, ih vidim. Pari sad inventori. Da ima. Nema, nek...
Negativno, ovde nema gas maske, dolazimo kod vas, ima samo municiju. Evo ćeš zaplenim ovo vozilo. Ima i dolje još jedno, ne treba nam ja sam toliko. Evo ga. Gora ne imaš municiju u ovom vozilu. Momci, momci, ajmo dole, idemo ka silu. On reče da nema u kamionu ništa. U što je ovo je bolje? Ču, ajde, ide i krenu pot. Momci, Peki, Gorane, ajde dole, ako se završi. Imaš kamion ti je punan municije, da znaš. Znam, uzao sam ja za sebe. Pošto ovo je moja pošta. Ajde, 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 Goki, ajde. Ajde, ajde, mijenjamo se ovaj Vistarin. Sprint, sprint, sprint. Aj, Peki, moramo preživjeti. Evo. Zapunim li sam municiju? Slovke, koji kamion? Ona iza tamo. Znači sad ću sa strelovka jedan kamion, idemo. Idete do belog doma. Ko ćeš operirat, čio? Pa ćemo tamo... Dragane, čuva mi toga momka! Ija. Koga? Nina, Nina. Ajde, znači ako vam treba nešto od munici sad i ovde pokupite pa terajte u kamion. Ja sam se dopunio, sad ću da provjerim sa mojim ocijem. Gorane, Peki. Jani. Kako staješ sa municijom, Gorane? Imam desetak tvojih okvira. Pođi sa mnom, jel ti to dovoljno? Pa što znam da ti jeste, ne znam što nas čeka tamo. Ako ima iđe municiju, daj da uzme. Na vezi. Peki, jel tu Peki moj? Ej, vidite s nama. Stani, stani. Ej, čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, nisam krenuo opet. Jesi, koji sam čoveč? To sam. Da mi se gubiš, nemoj to... Bukvalno pričam pola, sad ti me ne čuš. A niko ti nije čuo, dobro. Vas dvojice ste dobri sa municijom, jeste imali gore šta iz kamiona da uzmem? Ja nisam uzmem ništa od municije. Nisam stigao, krvim spod idemo. Oni gore nisu ni imali tvoju pušku. E pa mogu. Ajmo sa 10 okvira pa ćemo se snaći. Ja imam. Ajde upadajte. Mogu. Alo, čekaj, čekaj, treba da učekaj. Čekaj, šta je rekao, ajde kamion, brate. Jeste šta bi učekaj, jel ga? Ajde, Peki, uđi. Peki još. Ko je opet rekao, ajmo? Jer je ušao putnik. Jest. Putnik je ušao, moja odredenja je ušao. Vozi ništa. Slovke, teraj ka belom domu. Vozi Miško. Teraj ga, vete. Ne, ne, ne. Vozi Miško. Brane. Molim. Brane. Ja, lako, slušaj. S obzirom da ti imaš 10 okvira, nije malo, nije ni mnogo, ne znamo šta očekujemo. Znači da uspimo da dođemo do neke municije i se posluži municiju. Važi. Vidi, Gorana koristi za tiho eliminisanje, a kasnije kad krene vatra nek udara Peki. A da. Što je Goran, mislim, efektivan je do 100-200 metara. A da, da, ovde su nam kontakti bili dalji. Minimalna daljina nam je bila 300 metara. 300 metara, čuva sam. Da, da, bilo mi je bolje da Peki gađe. Koči, ujebati, stoj, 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 stoj. Svi napolje. Napolje, ajmo. Ajmo, za... Ej. Nazvi mi sam da desim nešto zeleno. Zeleno nešto. Pazi, anomalija, anomalija. Kako anomalija sam? Zeleni plamen. Radijacija. Anin mali, bre, šta anomalija? Neka radijacija. Gdje ste vidio, aha. Da mi to sječemo. Zelen, nemamo s leve strane kamiona, da se ne nabijemo s njima. Ništa, putnik i Slovke za mnom. Kamiona? Mjesto kamionu. A ga ne? Aha, a čekaj mi jedno. Le. Promi, rasporedi ljude. Ovo malo me. Petre, Kosovac. Da. Da. Ej, uzmem mi ono. Oko kamiona, sam popunite im tamo. Prane, Peki, ostanite sa njima. Jasno. Maks, ajde kopaj vamo jedan rob sa desne strane. Kaj ću tvoj desno? Jedan mali iskopaj. Ajde. Ovdje moguće da imamo i radijaciju. Ne može nam niko ništa. Znam, zato ću morati peške jebi ga odavde. A ko jebe radijaciju? Evo kopam rov jedan. Mi smo Srbi otpor. A onaj mali za mitraljama iskopaj da mogu ja. U najgorom slučaju ako bude trebalo. Zato mi zelenu batu video. Izgleda da ima i gore. A da, to ti je ta radijacija, idi jebi. A svuda oko nas. Niko to ne dira. Znači, nemojte prilasti tome, možda vas ubi oči s posla. Znamo ni šta je to, očigledno. Meni je rečeno da je to neka anomalija.
A ti imaš šaraf, ti baci. Evo ovako, u suštini radit ćemo, znači, tih upad. Jako, putniče. Lako, da. Sad, mislim tamo. Kako neko vozilo. Trebali bi da smo sigurni ovdje. Da, ne, to je helikopter, vratno. Helikopter. Brane, stani neko bolje mjesto, nemoj tako skroz otvoren. Benci, boga mi... Šta je uvodno? Krubo, zvuk. Sa severa je došlo. Da, oni se nešto da svađaju. Nervozni su, rečeno je da su nervozni, pa između sebe sigurno. E, pazi, ti čuje se helikopter da bi isto. Moguće da su im privukli pažnje, tako da... A, reći Peki. Pa ne. Kaži. Budi s Pekijem, nemoj se odvajati, samo vas dvojica. Evo bio je pored mene sad, sad je dolje pošao, što ja neću to želim. Televizor, televizor, sad ću ja to da... Derešno to među sobom niste da... Sad ću ja to da smanjim. Biću AFK možda 30 sekundi. Proleće nas. Opušteno, što mislimo? A, ne bi trebalo. Odlezite, boh, pite. A možda nas vidi. Evo ovako. Znači... Vratio se. Ovo će sada da vodi. Mi ćemo ići za tobom, ti ideš kroz ovo tvoje RT1, RT2, postavi Pekija kod jezera, neko osmotri. A, ne bre, Zvezde Grande. A, ne možemo kod jezera, sjećaš se da nam je rečeno da je najjača radijacija kod vode. Bih da rizikujem. Ništa onda, ako ćemo to. Koliko želiš, evo, možda, vidim da ovde postoji neka zaštita. Ugo rane! Evo vidiš. A? Emo tu ono, neku zelenu, ne znam kakav je pregled, verovatno je ona anomalija valja, ili da iskoristim ovo ovde malu šumicu. Ja bih izbjegao zadržavanja ovde. Ovo je padina, znači... Zelena avatra neka. Provuci Gorana i Pekija onda ovde negde kod zidića, eventualno da se prišunjaju što je više moguće do crvenog RT4, pa nek eliminišu. Slokić sad ovde morati da otpočne napad. Znači nek skida šta može u početku, svoju kreće, čisti to opet brzom brzinom i vraćamo se onda niz brdo i trk na RT5. Popunjavamo se, znači municija, medicina šta treba i trk do emitera, idemo svi zajedno ovim belim tačkama RT5, 6, 7 i 8. Ako može, bogajki. Da krenem odmah. Kreni. Onci, Gorane, Peki. Ajde, daj da mi Peki. To se. Ajmo, momci, idemo azimut. A, ne znam, ne znam. Oh, sad ću da kažem koji nam je mora, najbolje odavde. Po 30 azimut, ajmo. Probaj. Pego rade. Minimapu. RHS G, nešto sam tu, ne vidim ništa. Da. Jebemo ga, ne znam stvarno. Ajmo. Znam, znam. Prati sad putnika. Oh, 30. Oh, oh, oh. Stop, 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 stop! Anomalija. Imamo kontakte ovde. Loki, ja te nečem. Imamo negde kontakte, ljudi, pazite. Izgleda da je negde na... Pao ti onaj. 130, pazi. Živi. Loki, pomaži putniku. Pazi, bomba! Bomba, bomba, beži, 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 bomba. Aj. Dobre, dobre. Znači, brati mi je ovo, lajka iza. Igre u pikinja, pikinja, živo sam. Prosu me nešto, blješta. Sam ranjen. Pa da, drži, brati, da se ne guramo s njima, brati, tamo. Ja sam kolonija na ruku. Vrati mi se. Vrati mi se. Održite. Živi sam, živi sam. Peki.
Žeković se krpi, raniše me bombe. Dađi Peki je. Mislim da sam eliminisao sve kontakte. Peki! Video sam, pala je pored nas. E, nisam ni video. Ja ne vidim Peki, ljudi. Ljudi, zgleda je Peki pao, nađite ga. Ukoliko možeš kada mi nađeš snajpera, jedan čovjek je pao. Peki je bio iza, Peki je bio iza. Pobegao je od bombe. Živ sam. Da se ne gurete, svako po jednu. E, živ je, živ je Peki, živ je. Evo me, živ sam, živ sam. Čekaj da se zakrpim malo. Okej, budite... Budite svi na oprez, oni su bili ispred nas, eliminisao sam oko 10 kontakata. A, to čim je, kao ta radi. Nećemo mi pola... Čekaj, čekaj, se zakrpim te. Okej, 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 okej. Frankeliš. Ja ne znam ko baci. Ovo je bila prijateljska bomba. Neko ne zna da baci. Nije bila prijateljska, negativno, oni su nas gađali. Zeleni, ajmo samo idemo u kolonu da porivamo i krećemo negdje, ajde. Evo, Morfium je spreman. Evo, grade. Ne znam šta se radi, sad ću sad nam kaže. Otvorio. Prećam, ajde. Šta se radi sad? Lako, momci od drveta do drveta. Aha, dobro, dobro vidim. Veće drvo. Ljubi se. Kolona na mene. Znači, ghost plodi. Uzite gornji deo. Čekaj, okej, mi idemo... Okej, čekaj, čekaj, RT4 je naše... O, idemo još na gore, da uhvatimo... ...sinu. Da, da, da. Ure. RT4 nosi plavu, ljudi nosi plavu. Uzmi ti bandaž. E, jedno su kontakti, znači, imamo kontakte 120 stepeni od nas, u šumu idu ka nama. 120. Čujemo te, Marko. Halo, ja se čujemo. Obustavljeno. Tam, vidim kontakte i dalje tamo. Gdje ga vidiš? Ja ne vidim što dalje. E, grdan li? 300, 300 azimut. Naš čovjek, naš čovjek. Sa ko divlja svinja ovdje. Jel ovo našto trči na nas neki? Naš, naš, naš. Oh, malo mi je falio da ga prospe. Jeste, brate, naš. Dobro, dobro. Ruži su... E, momci, isti azimut 120. I kurac... Ajmo, Gorane. Ajmo, ajmo. Pa mi se trese ovako monitor kod ovaj... To je svima, na zemlju te snakle. Kako sam srećen, na mene će pasiti. Gde mi je Vlako? Ja mislim da možda... Evo, nastavi. Ovo je Dragan. Evo, priče se priključiti našem timu. Evo je Dragan. Dragan je Vlako, krećemo za njima. Ajmo kolona na mene. Hvala, koliko će je stvar? Pa putnik? A to je da pucaju telese na levo i trošite zatvore. Marko se priključio našem timu. Marko se priključio našem timu. Evo, pratim se. Prađemo niko, jel ja? Samo nevim gde smo, evo i opet, pazi, oprezano mali imamo ispred. Da, to je za to drvet. Ima jako anomalija, ona je radioaktivna. Vidim, vidim. Prižite malo različite. Ovdje je sad ta jaka nižbrdica. Lako, zaobiđite anomaliju skroz. Zaobiđe, zaobiđe. Imamo neku anomaliju u blizini, pazite, ispred negdje. Smo šume. Otno ovdje negdje. A gdje je anomalija? Na levo, brate. Dobro, vidim, vidim, vidim. Momci, jazimo 40. Ne, ne, negativno. 20, istočno. Istok, istok, istok. Šta? Treba da idemo, jazimo 200. Nastavljamo, jazimo 200. Nastavljamo dalje na orijentice. Asimo 200, idemo. Na RT1 sada, dostavite. Evo si pretrčao još mu. Sve skorak sad, šprint tako da pretrčilo. Da, pretrčao je, pretrčao je. Helikopter, gdje sam strane vaš? Lezi, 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 lezi,
Ga iza nas, iznad čume što do sad izašao. Nema veze, manje će nas vidjeti. Otišao je negdje tamo na sve. Dobro. Lako. Ajmo puzeći do šume, brodobu. Već si mogao da dođeš, do, ne da puziš. Da, ajmo na 200. Sve ne vozimo 200. Ček, Sloki, razmah. Paže. Ajmo, kolona. Aha, nisam ga vidio. A, još jedna začelja. Dobro. Su loše ove tačke, nemaš po čemu da ih prepoznaš, brat. Tek ispred. Ghost je na regulativnoj tački 2. Urad, ja sam... Ne, ovo je pod... Na RT2 smo, momci, da znate. Nastavit ćemo pravo do jezera, onda ćemo da ga zaobiđemo. Tačnije RT3 i onda RT4. Evo, nastavim, momci. A pustite malo razmog da se napravi, neka nećete odmah. Aj, Max, sad možeš malo. Nema vesu, pošto nemamo vesu. Mlazim od 160. Primljeno, evo sad gledam ovaj kamp njihov, verovatno vidim i bunker. Ja sam njima istočno od bunkera i ostalo, sad ne vidim ništa tu. Probat ću nađemo dobru poziciju ovde. Znači oni imaju mali kamp, da znate, ne znam koliko vi možete da vidite. Vidim BTR odavde, ali ono nije posada negativno. Vidite, momci? Da, vidim. Ne vidim. Na 300. Ha, vidim ga. Pazi, mi sa naše pozicije vidimo jednog čoveka. Mi smo tačno njima jugoistočno od njihove pozicije. Ali imamo mnogo lošu poziciju, pokušavamo naći bolju. Ne znam sad da li da se približavamo ili da kružimo kod njih. Ajmo, momci. Čeći polako. Ono prvo od one šumice ispred nas. Polako. Pognuto i polako. Vidite iza mene u liniji. Ajde, mare. Ajde, gogi. Okrug napravili, brate, okrug. Evo su na vamo neke stene, imamo. Zimut 330. Momci, znači evo mi smo iza vas, da znate, imamo malo bolji pregled. Ono što možemo da eliminišemo jeste čoveka od BTR-a i čoveka koji se nalazi na ovom bunkeru. Ostali vizual mnogo loš.
Ne vidiš BTR ništa, ja ne vidim što toga. Odavde, odavde, Gogi. E, slušaj vamo, gde mi je Goran? Evo me. Gogi, jel vidiš onog čoveka gore na bunkeru? A pokaže mi azimut, kaže, ne vidim, nisi vidio. Azimut je 294, daljina 226 metara. Vidim čoveka na bunkeru. Tako, drži njega na nišanu, kada je krenu skidaš njega, peki. Dobro, koliko je daljina da tamo reče li? 226, peki. Dobro. Ti ćeš da mi gledaš čoveka koji mi je na azimutu 296 sa moje pozicije, ne 297, kod BTR-a, daljina ti je 214 metara. Ajš ja. Marko. Marko. Molim. Dođi pozadi vam, nemoj tu ispred njima, ispred niša, gde mi je peki. Ja sam s tvoje leve, kopam rov. Okej, mi ovdje imamo zapad. Ne suzbijemo svi tu, da. Na vaš znak, otpočet ćemo i mi dejstvovanje snajka. Koga ja da gađam života? Mare, ko ti izađe, skide ga. Prvi ga dvojicu vidim, ja ne vidim više nikad. Ja vidim samo ga na kuru. Daljina do njih ti je generalna daljina, evo ti 226 metara. Prvo je BTR-u da izbušiš gume, ne znam da li bi mogo s tim, a? Kalibrom, koji ti je kalibr? Mislim da sam što zna, sad ću... Govorim, vamo samo. Da. Goran, jesi ti to povređen, šta? Ja ne. Dobro. Jesmo mi na RT4 crvenoj? Ili ovo desno plavoj, gdje ste ovaj marker? Jesu oni? Plavo. Goran je u slučaju da ih primeti, skidi njega odmah. Daljina, kao što rekao, 229 metara. Jesi siguran da je toliko? Dobro, imam rangefinder. Putniče, hoćeš ja da zaobiđem tamo, brate, i da skinem te u... Čekaj, možda se zarobi. A zar ne bi mi prvo trebali za puta? Pucajte, pucajte. Neće oni stavati. Bravo. Ovo je na kulu. To je to. Eliminisam čovjek na tornju, Slovke. Pazi ove ispred, znači to su naši. Vidi mi. Da. A BTR ne mrda, što mu je? Da, izgleda da je prazan. Ja vam pucam u gumu. Šta, dosta, nemoj da mu pucaš. Da je prazan. Da ne pogodimo naše. Da, da. Neka ga ne gađu, možda ga možemo uzeti, brate. Možeš ti skidao, da li? Pa magla! Ne vidim šta je gađa. A ne vidim ni ja. A ne vidim da su mu pali ljudi. To je oko bunkera, vjerojatno, sigurno neko. A ne, imaš nekog ne zna nešto. Ne, ušao u šator neki. Hoćemo se primaći, hoćemo se primaći mi malo. Kamo dalje šta će vam kažu? Mi smo beskorisni odavde, oni su već ušli tamo. A da. Pa izgleda da su očistili puk, jel mi sad odavde odmah treba da se okrenemo... Kako se zove istočno, čist istok. Pičemo odatle. Marko, krvariš li ovo ti, jer evo krv neka ođe, brat. Neko je, krvari li neko ovo? Evo krv ispuno ti. Nijesam ja. Ja nijesam. Ido, nisam ja. Pogledaj. Eki! Gde si pi? Da ne krvariš možda ti? Jer je neka krv kod nas ođeva. Možda je anomalija. Prijatno, pek. Izgrizla me anomalija malo. Evo si... Biće ovog zjeca ođe. Evo se svi. Ghost za sve, da li da dođemo do vas? Malo da ih pucam, tamo da im pravimo. Je pala komanda. Pala, a? Izgleda. Ghost za Sterlock. Nisu pali. Helikopter, helikopter. Je li ovo sljedeće? Ovaj ako raspuca...
Ode od iza leđa. Ajmo sprint do dole. Dale. Juri braćo, partizani. Partizani. Epicani partizani. Ne znam kaki, ti si rekao to, ja ne znam. Ovo će jezik napravo. Čisto da znaš, ovo ti je snimljeno, Peki. I toga dole, kurac. Komunjara si ti stan, stara. Smo ovo smrtvih ljudi, znaš. Ja ću doći, ja ću doći. Evo je, uzi sam. Naredi ti da sve mače se vrati. Ujevo, čekaj, smo naoč, ladno. Aleksandre, Aleksandre, sve nam dobro. Nema masku u kraju sveć. Nema, nema. Lupež. Evo moje odeljenje, alo, Ghost, dođi vamo, Ghost. Dođi vamo, tamo. E, nema tu više gas maske. Predi se, samo. Imam samo medicinu. Ma, imam, uzeo sam, treba mi medicina samo. Kjede tamo, stroj, da vidimo. Ima i tamo kod ograde, na onom telu levom. Aleksandre, u snajperi. Imam medicinu. Ovdje, samo spusti pošku, to. Putniče, da ima ali municiju taj BCR-o, čuli? Mogu li? Ne, imam sam RPG, ovaj ranac RPG-om. Ajmo ovdje, moći se stanite. Stanite ovdje kod... Išta, putnik? Možem. Tvoji ljudi odu tamo do kućije i nek uzmu ovaj... Šta? Služi. Znači, uzmu maske. Uzmem ja. Za sebe? Da. Evo ci, sprint. Neće gubim vreme, aj, brzo. Paži, ovdje postaje toksično. Ja ne vidim. Koji uma, koju kutiju? Ne, trebuje da skine. Putiči, za tebe kutiju je ovdje, da pokazujem, putiči. Ovo je prazna. Evo. Stanite neku liniju, pošto. Ali ona je, aha, sad više nije, dobro. Uzmite, momci, uzmite, ajde. Nema više. Ja viš, što je to, ko je uzelo? Ja nisam uzelo. Šteta, nije masku baci, ne ves. Kiše ju se. Aleksandar, pošto je masku ispod, dodat ću još jednu masku. Tako ste s municijom medicinu. Aleksandre, Aleksandre, ja bi morao da krenem. Ako vam treba, ostavit ću ranac. Daj masku, zjebi ranac, daj masku. Ja ljudi nisam potrošio ni jedan oko. Ima mnogo ovih, kako se zove, ona bez. Za medicine u ovom ranu. Kaži. Slobodno ti. Sad ćemo ti. Uzmi Gorane, ti prijatelju. To še ovako, potni še. Yes. Kosovac. Daj masku putniku. Ne može. Eto, treba samo da se spakujem. Idem u Srbiju na nedelju dana. Ovi ljudi sada daju u ovaj... Dobro, ja to onda pišem malo nešto sociologije kasnije. U emiter. Razumijem. Peki. Djubre, jedne. Dođu vam. Trcistički. Žem da ne bi metak dobio i jebemo i ti. Bacaj, znači baci taj snajper. Ko je Djubre postao? Izbacio. I da ću tu pušku. A, ovaj prigušivač. Hoćeš municiju za to? To je vesel. Logično. Prigušivač, ali da. Evo ti na zemlji. I što ovako, kad budete upali unutra, skidaš ovaj optiku i čistiš dalje. Ne treba mi škorpion, samo ovo. Ajde, idemo kolo. Ajde, kolo. Ajde, pek ti isti. Ako mi istrče s kolonu. Ghost na RTP-t. Unci, jer vama treba medicinska pomoć? Ne. Ghost negativno. Ghost prošao RT4, idemo ka RT5.
Samo se sprint ovde. Zaleži, helikopter. Zaleži, svi. Zaleži. Beži prema šumi. Ajmo. Sleteli su dva helikoptera sleću. Da su? Sleteli. Sleteli 100%. Evo sleće. Desantuju se, da vidim. Helikopteri se izgleda desantuju, nisam siguran, vidim da su sleteli nisko. Daj da ga gađam, molim te. Eno ga gladan. Slovke. Meni treba za staminu. U redu, sad ćemo malo ignorišemo helikoptere i nastavljamo dalje. Što mi? Napijemo. Jesi čuo da, znači, helikoptere se ignorišu, nastavljamo dalje. Ja moram malo da sačekam da što da napunci, ajmo isto. Jasno. Nastavi. Aj, može. Mislim da smo na RT5. Ghost na RT5. Ani, to krik. Nemam energiju. Idi gore, neću vas proći. Potrubijemo ga zeca na gomučel. Gorane, pusti zeca na miru, joj. Zostavi ovdje da mi napravimo stavimo dok se ne prođu. Ajmo. Odi zeko, odi zeko, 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 od, s tim smo tek na početku ovog sranja. Već se porodi. Aj god, branče dva puta C, bre. U koj pogled. Nije ko mene dva puta C. To mi se izmijenilo. Pošto... Pomeraj slobodno ovaj marker ako hoćeš. Žemo te sve, ali nema ves. Nisam ga ni pipao. Prigo slobodno. Eno ga konar. Emam energiju više. Ajde, zastoj. Mok se kreće. Kako je stamina, mokci? Zastoj, reci tamo da je zastoj. Zastoj, prenesi. Odmore ljudi. Afica. Staminu. Recite kada ste spremni da nastavim. Mi obod šume. Može. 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 Eći. Ajmo. Kreću. Aj, zeleni prvi. Čurki. Što mi fale ljudi koliko vidim? A ništa. Ne vrate tu. A evo, vidim da vam ti je falio Dragan. Nisam da kako mogu da falim se. Od mene možda jedno sviško. Istok, kazim od kretanja istok ovdje, nekih 80 stepeni. Istok. Slišimo kurs negdje oko 80, kaže čovjek. 90 dalje. Istok, 90 stepeni. Kurs 90. Zemlja sredi. A stoj. Zastoj. Sada. Nastavi, 90 stepeni. Masku nisam pre vremena. Ajmo. Da se udavimo. Preventiva. Kreni.
Ajmo, ajmo, kreti. I leva nas u kućice da se orijentišem, gdje smo, mislim, ili na RP. Okej, da, tu smo. Evo, Ghost je stigao na RT6, nastavljamo pravo, čist istok. Istok. Zostavim momci, primljeno zostavili smo se. Stavim momci, uzmi zaklon. Ani. Daj momci prste, napravi. Ajmo, rasporedi se i... E, ovako. Tu levo znači, kuće. Znači, treba da upadaj unutra, koliko imaš eksploziva? A imam jedan, Marko, koliko imaš eksploziva, ti? Ja sam iskreno očekivao više kontakta. Jedan. Ja imam dva. Imaš dva. Neki, koliko imaš eksploziva? Tebi više kontakta. Eda, znači pet. Okej, slušaj ovako sada. Znači, vama je cilj da se ušunjate unutra. Slorke će znači da uzme i da izvrši napad, da navuče sve neprijatelje na sebe. Vi se provlačite, upadate unutra, znači zato su imate sad Vintorez. Dobro, hoćeš da probamo da idemo ovako, će skroz okolo. Ako nema anomalije, ako radijacija nije previše jaka, može. To, ako nema, znači, ako ima, snalazi okay, sad ćemo, znači, obeleži svoju onda putanju kretanja, ja sam ću osobi. Javljat ću ti u slučaju da jurimo da smo u haosu, čisto da znate. Okej. Okay. Onci, dajmo, ghost. I sad slušaš kao blokada. Prvo što je uraj šestak, dajmo ghost, za mnom istok. Otvaraš vatru po kontaktima na sebe. Spremni. Ajde, kreći. Slavke, nastavljamo li mi? Putnik ovo deljenje. Može putnik. Ajmo, idemo čez istok. Sačekaj putniče, ovaj, do Slavke prvo krene. Okej, primljeno. Znači, navlačiš neprijatelje na sebe, putnik se tiho provlači i upada je niter. Tebi sad cita da navlačiš neprijatelje na sebe. Znači, RT8. Da, RT8. Nađi negdje položaj. Označi se gdje će se kretati i navuci neprijatelja na sebe. Jasno. Da prenesem mojim javiti kad smo spremni. Ajde, ajde. On nije stavio negdje od RT7, na RT8 ćemo staviti. Gas maske, Goran je stavio već. Znači, Slavke će da nam bude neki zid. Da uče pažnje, mi ulećemo. Da provamo to da odradimo, znači. Da ulećemo, postavljamo eksplozive. Znači, obvezno taj mir. Mogu da se uvuče i da počne eksploziv. Jel to jasno? Da imamo vremena pobegnemo ako bude sranje. Tu mi ideš ispred, na RT8 tražem dobro poziciju da koliko budete htjeli, ajde. To ovdje nam je da pobegne. Kako veš i selfie direct, explosive place? Da, na RT7, na RT8, znači... Onda ga postaviš, izabereš koje ćeš, onda ga postavi. Ne bih nekuda sam da dođemo prilike oko RT8 i... Onda ga na interakciju na njega... Navlačimo, ne prijatelji. Set timer i postaviš. Ok, ajde, svi spremni onda, ajmo zmeni kolona na mene. Formiraj kolonu, daću ti znak kada krenem. Marko, ti će nas koliko toliko pokrivati, jebi ga, ti imaš tu pušku, mi ćemo da budemo upadni tim. Možeš da staviš na automatik, Goran, ne znaš. Da. Prelok, ja sam spreman za pokret. Krenj. Pokret. Ti kako si padnemo da imaš ljudi. Jeliš Rafale ili hoćeš ponovo sami auto? Ok, mi ćemo iza vas. Dari pull, brate, kraj. Primljeno, Arnoc ima sve. Provjerio su svi stavili maske. Kažu da ima radijacije. Stabiljeno. Stabiljeno. Ajde na nišanje, Peki. Može. Ajde, dobro. Ghost, kreni. Ajmo si. To neka rupa bila, Marko, što li? Koja rupa? Ma vidim prskače, zakoračuješ pa se zemaje. Nisam ja ništa radio, te Peki. Šta da radim, kuda ne mogu da prođem, šta da idem okolo? Možeš samo da ga izgubiš. Ljudi, kako deca iz Černobilja broj do 100? Ne bilo? Na prste. Ne znam.
na prstima. Keca, sve u redu. Ajmo, ajmo, pokret. Stavljali su maske, nisu imali svi maske. Ajde, Gogi. Evo, cip, krećemo mi. Ajmo, cip, pokret. Ajde, Goran. Ne sad došli sad ovi. O, došao vamo, tu sam ih vidio. Jeno ih ispred, ajde, ajde. Nešto ti mene vidi da ja trčim. Pognuto. Ajde, ajde. Ja opet na crveno. Zaustavi. E, da me izvineš. Iđemo u šumu pa ćemo zaustaviti. To mi zaustavi. Ok, pomeri malo napred, nemoj ovde, nemam gde ljude. Putnik, jel ti treba eksploziv? Meni? Pa imamo ih pet komada. Evo ti još šesti. A šta je ovo? Mene je ovo top. Yeah. Uh, jebem što. Da je ovo krst jebe. Grom iz vedra neba. Evo ti. Pusti to. Sam ga bacio. Nisam čekio. Prepadoh. Ima svi ti hopira, daj ih meni, čekaj. A jebem. Prelazimo. A imam pet. Ovim jedima, evo ga novi Grom. Pet. Daj meni dva. Pazite se, približavamo se reaktoru, znači ovde je radijacija ogromna. Ako neko hoće mine, još evo može da uzme. Evo to. I smanjio sam se za 5 kg. Ajde se. Eto. Što mi je, su zeleni spremni za pokret? Ino smrš. Nema da to bo. Bo. Okej, okay, kreni. Kreni. Ajmo, za zelenima. Pokret, pokret. Napravi razmak i kreni. Pa. Ajmo ci. Povremeno gledajte levo, desno. Aha! Gore, ovo je pljačka! Putniče, izvlači ljudi, da li idi okolo sada? Deni. Ajme, momci! Ajme, momci, momci, za mnom! Za tebe smo. Trči, trči! Raspalite! Momci, sprint, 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 sprint! Trči, trči! Zvijem si, možda ih ima ovde. Čisto, čisto. Ima. Mi smo se od Keca dvojili nadesno uzbrd, zato što je čisto da znate. Ghost je krenuo nadesno. Po cijenu života moram uništiti ovo, momci, tako ajmo, da znate. Ajmo, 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 gore, na planinu, na planinu. Ne vidim azimut, ništa, ne vidim kompas. Po 40 azimut. 40. Ega, ne vidimo da ove mase. Aha, evo ga, 140. Da, bukvalno. Gore, gore sam. Imaš kompas i na mapi. Čekaj da nas izvučem gore uzbrdo. I stanje gore malo vazduha dovati. Ako, čekaj, ovdje smo na otvorenom. Stani da rečem nešto. Okej, okay, vidim, vidim im bazu. Dođi ovdje i lezi. Lezi, lezi ovdje. Ovo, pa mi smo ispred njih.
kontakt tamo na onaj... Ubi su ih na... Ekora. Ko ima prigušivač od vas? Neki. Neki, Gorane? Da. Imate prigušivač. Daljina vam je... 200 se... Čekaj, ne. 88 metara. Mora se skine maska da bi štelo. Koliko? Skinut ću ja masku brzinski. A gdje je čovjek? Ja ga ne vidim odavde. Gdje si rekao? Na ovom čudu... Osmatračnici. 275 je razdaljina. Hoćeš ja da ga skinem? Moj ti si bučan. Daj ga meni, pušči ga meni. Ja ga brate ne vidimo da. Mislim da smo mi na kvoti 360. Dođi Gorane, stani ovde i vidjet ćeš ga s moje pozicije. Baš ovde, ovo moje gledajte. Mi smo najverovatnije na koti 360 kada smo pobegli, evo sada eliminišemo nečujno snake. Mi se, a između drvića da ga vidim. Aha. I onda upadam u kutic. A vidim ga nam. Koliko je rekao da je razdaljena? 278, stavi na 250. Oooo. Tu neka šumica. Oooo. Ajde, momci, skidi ga, ko može, obaraj ga. Dega meni, pusti ga meni. Mašiš, prijatelju, mašiš. Moram ja, pusti ga meni. Tako, koji snajper imaš? Običan, ono, puščinu, kar. Skini ga, čekaj, pusti Marka da proba, jebi ga. Ne dobacujete da... Ubio sam ga, dobro je. Iste, čučno je. Kurac, čučno. E, pa učinje mi se vidio sad da je pozad. Radimo nije, na to. Nije, čuči. Pada metak čump. Pa vidim. Ustavi ga sad. Mare, skidi ga. Pogodio si ga jednom u grudi. Mater mu jebem, ima još jedan tamo preko puta, Putinče, vidiš ga. Punim. Sad se digne, nemoj da pucaš. Ovo su naši. Ovo mi smo iza njih. Padni više, mamu ti jebem. Kets, gle. Znači mi smo sa vaše desne strane gađamo snajperima. Pogodi si drvo. Ma ne gađam ja to, to gađa slovki promaš. Oj bre, gore. Nije se ja pucao se. Sad. Bre, Gorane, ništa ne mene pomogu. Evo se ga ubio. Konačno više teraj su, kurac, ima još jedan tamo iza. Ima još jedan iza, da. Slovki, možda mi ostaviš svoj marker na mapi. Brate, mi smo na koti ovoj, nemoj da me zajebavaš. Jeste, mi smo na ovoj koti, 360. Da, visina. Probaj da mi skine, sad ću kažem daljinu tamo. 300 metara. Pogođen. Evo. Ulećemo iza njih. Pogođen. Mi krećemo iza vas da trčimo. Juri! Pazi da nam zombije ne izađu. Prijavili se da ima i mrtvih. Ajmo, mare. Odmor ovde. Nas neko gađa. Jedno je Pekin poludio. Marko. Baš sam briga, nas imam bez njega, ajde. Tako je malo da se odmorujemo. Samo nišan da nas stoji. Čekaj, Putniče, da se odmorio malo, na pola smo. Ajde, oni ulazi u komplet. Ajde. Pa što ulaze, koji kurac? Pa ulazi, ali oni treba buku da napravim, idemo da raznesemo ovo.
Ajmo. Ghost ide na istočni ulaz, probat ćemo tu da probijemo da im uđemo direktno. Rane. Tu sa, ajde. Nesemo sve to. Slušaj, na CTRL, desni klik. Pazi, imamo sniper gore, Penješ nišan. Znam. Ucaš na mušić. Ti je bliska borba. Nemamo čoveka na smatrača. Nemamo, odlično, smatračica prazna. Ajmo, brže. Trčica. Slovke, da li to vi desite? Još jedan, Evo si, tražimo rupu u mreži. Možemo li preskočit, brat? A ne znam da li mogu, gledaj. Probaj. Ali neće. Para okolo, stoji. Mrež. Man da im uđemo s bokama. Smo sad ovdje. Ed idemo još. Evo ću umati cijeli krug, jebo. Kako? Ona zgrada gore. Eno je ona zelena. Evo na Marko nam prilazi. Nem ulazi. Ghost ušao u kompleks. Idemo ivicom kompleksa, vidimo metu, približavamo se. Napravi malu pauzu, neđe tu da ja sam gotov, brat. Ajde, što ne kažeš, čovječ. Čekite man Marko da dođe. Ide brže ljudi pre nego što nas vide, znaš kako smo im ušli. Eno na ulazu do neke kuće. Mi se šunjamo uz ogradu, približavamo se kompleksu koji treba da uništimo. Eno nekakva zelena vatra na ulaz. Kontakt ekspert, neutralisan. Mi dejstvujemo da znate ovo što se mi čuli. Samo zaustavim malo da skupim stamina. Nema okvir. Ajmo ci, idemo. Nemam stamina, brate. Treba Marku stamina. Polako, ajde. Vaše briga, ne mogu da celu misli zbog Marka. Okej, ajde, teraj. Ghost 1 za minut upada u kompleks. Kako je ova mušica? Antena, šta je? Premite okvire, momci, prebacite na automatik. Nek sam je Bogu pomoći. Potrebno desni klik, Gorane. Znam. Evo čoveka gore. Au. Ajmo, sprint. Pazi. Evo, čisto. Proveri desno, levo čisto. Ulazim. Proveri. Čisto. Otvaram vrata za tri, može? Ajde, Gorane, upad. Kontakt. Okej. Jebe, ti mate. Možda bombu bači bombu. Čekaj. Čekaj. Spremi bombu. U Gorane. Ajde. Reci kada otvorim. Otvaraj. Ovo ste ušao čisti objekt. Otvori. Bači jo. Može dalje. Ajde. Temni. Eko sme. Pazi Marko, Gorana. Neću da ga pogodim, ne vrem. Okej, može. Kino se noga, čak. Ajde, ulazak. Kako je ovat? Us. Često. Smo objekat. Kaži kontrolnu tablu koju treba da sjebamo. U anomalije iza nas. Da, možda i ovdje, pazi. Kurac je bo.
Pazi, lijevo, lijevo, lijevo! Pao je, pao je. Radijacija, radijacija. Radijacija, momci, brzo, veš to odavde. Drži odavde radijacija. Pa je ovo ovde što treba suneš. Okružen postavi ovde, manim. Postavi ovde, postavi ovde mine. Peki će postavi na ovo. Postavljam ja ovde. Ima vrat ovdje neka, alo. Neko je izrešeto Gorana. Gdje je Goran? Evo ga ovde. Nešto nevidljivo ga ubilo. Pazi, to su anomalije. Postavljaj timer i bežimo odavde. Okej. Okay. Pa koliko da stavim? 40 sekundi. Halo bre, jel to vi pucate? Beži odavde. Beži, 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 beži. Beži, shit, postavio Gorane. Sam, postavio sam timer. Beži, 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 beži. Beži. Postavili smo, napadaju nas neki duhovi, ovde bežimo. Konju, da. Jedan gore je bio, skinuo sam ga, jebat. Aha. Nema veze. Što ne... Bežimo odavde, beži, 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 beži odavde, beži odavde. Napuštam objekat. Tražiš vam i dozvod, budućemo kao. Gorane, loše si to postavio. Nije se ja ni postavljao. Slavke? Jel treba i mi da dođemo da postavimo? Gore, treba nam još eksploziva. To si ti. Lako ima ovu radijaciju. Brzinski, radijacija prejaka, treba nam eksplozivi. Okej, okay, ajde upade. Ljudi, došao sam ja. Ajde, brzo, jel to na spratu? I ovde. Ajde upade na spratu. Evo ga, evo ga, evo gođe, evo gođe, našao sam. Našao, našao. Našao smo ovde, momci, ovde, ovde. Brzo, napusti zgradu, pusti momci da, da miniraju. Bez zgrada, bez zgrada. Okay. Ghost, napusti zgradu, Ghost, napusti zgradu. Beži odavde, beži odavde. Bilo jedan obustavi. Pazi, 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 ne možemo. Dobre, ne možemo. Beži ovde, beži ovde. Ne može dola. Priskoči ovde ogradu, slomićiš nogu, ne veze. Evo ga, priskoči, može, može, može. Priskoči ti tu ogradu. Zeleni, ovde ima izlaz. Sklonite se odavde, sklonite se, odaljite se. To je Goran, gdje je Dragan? Ljudi, ja sam postavio na minut, bješ to doga. Ko je ovdje, ko je ovdje? Nino, gdje je Dragan? Ovdje je lijevo tamo, iza neće. Dragane, ajde ovamo, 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 Dragane. Ghost, napusti objekat, Ghost, napusti objekat. Ghost, napusti objekat. Ljudi, na minut je, bješte! Gorane, iza tebe sam. Ko je ovdje? Snimaj, brat. Goran, jasne, Nino. Jasne. A ček... Makite mi se iz kadra! Brate, on je otišao oko zgrade. Postavio sam gore, ali ljudi dva... I pek ja sam negdje izgubio. A i mene su ostavili, ja ne mogu gledati. Sve će osunese izbije. Ja vam rekao... Na primu. Gdje smo smo pravu kontrolu poslušali. Gdje smo ovdje? Objekat je miniran. Ja sam našao noka sa slike. Jedan mi je peki. Eto ga tako.